I pozdrav svima ljudi, dobrošao još jedan video. Danas ljudi, kao što vidite, igramo Minecraft koji uopšte nema smisla. Vidjet ćete ljudi šta mislim. Također danas igramo to sa mlađim bratom. On ne zna, znači ne zna šta sam uradio. Ne zna da Minecraft nema smisla. Tako da vidit ćemo njegovu reakciju. I onda ćemo naravno igrati kao preživljavanja koje uopšte budemo mogli da uradimo. Jer stvarno ne znam kako će sve ovo da radi. Znači sve je ukleto. Ništa nema smisla, vidjet ćete ljudi. Ali ljudi, pre početka klipa obavezno, ako želite da postane član, možete to sada uraditi za samo 1 euro. Imate ljudi pored subscribe dugmeta, dobijete sličicu pored vašeg imena kada komentarišete. I također 3 ili 4 ikonice kada u live chatu pišete. Tako da eto, ko želi to, neka postane član. Također ljudi, bacite sub da promo stignemo do 100k do kraja nove godine. To je do kraja ove godine, ima još nakon par dana. I ljudi, imate bratov kanal u opisu, kao i moj Instagram, sin27 donja crta yt. Da ljudi, svi tamo zaprati još malo 12k i s tim rečenim, prijeđemo klip. I evo nas video Minecrafta sa mlađim bratom, kao što možete da vidite. I danas ljudi, igramo potpuno normalno preživljavanje. Aj Bori se, uništi jedno drvo da vidimo šta će to dobiti. Mislim, normalno je preživljavanje, šta će dobiti, normalno će dobiti. Sveće i pot. Znači Bori se, ovo ti je ukleto ili ti Minecraft preživljavanje koje uopšte nema smisla. Znači, ništa nema smisla, kad kažem ništa, mislim znači, ništa. Znači, probaj... Šta se znači ako uništim dirt? Bude wood. Da, aj sad uzet ćemo dirt, znači, zašto ovo nam je zapravo jako dobro što je dirt znači, wood. Znači, ceo svet je samo napravljeno od drveća. Da, ali vidi ovo, sad ću ovdje stavio pot, pogledaj sada. Pogledaj Bori se. Sad kad ovo uništimo, dobijemo nešto drugo od toga, imamo sad trapdoor. Uništimo sad trapdoor, da vidimo što ćemo dobiti od trapdoora. Od trapdoora ćemo dobiti clay, da vidimo što ćemo dobiti od clay-a. Dobit ćemo terakotu, za to nam treba pickaxe. Znači ljudi, sad ćete vidjeti kako to izgleda kada ubacimo recept. Aj sad Bori se, probaj napraviš plank. Probaj napraviš plankove. Oh, grey glass stain. Grain stain glass pain. Znači ljudi, ovo nema šanse da išta uradimo. Ovo će biti toliko teško. Stvarno ne znam, mislim imamo kao lucky što smo dobili drvo. Ali onda dobijemo glas od tog drveta. Aj čekaj ovako, sada vidi Bori se. Možda uradimo ovo, znači sad svaki blok će nešto drugo da dropa, na primjer. Sad kad uništimo ovo drvo, to će da dropa. To će da dropa, što je ovo bilo? Flower pot i bambus. I to dropa knjige, na primjer. Knjige nam naravno ništa ne pomažu. Tako da sad ćemo dobijemo kravu, da vidimo šta će krava da nam dropa. Nadam šta se nam daje. Green shulker box, green shulker box. Shulker. Ajde vidimo šta će shulker da da. O, moja omiljena boja zelena. Jel ovo možemo, ne možemo rukom, jao. To smo trebali za pickaxe. Ali nemamo pickaxe, to je foraček, da vidimo ovo end rodove, ništa toga ne dobijemo. Aj cvijeće dođe ovdje. Znači šta ćemo da radimo sa leaves. Grey glass stain. Grey stain glass, stvarno ne znam. Ajde vidimo stripped oak wood, da vidimo da li će ovo, znači ovo ljudi, ništa nema smisla, ništa. Dead fire coral block, okej, ovo je zanimljivo, ovo mora izgledati pickaxe. Jesi da to trebaš za... Da, pokupit ćemo sad još par tih od ovih. Da, to ćemo pickaxe. Sveće, ajde vidimo, ako nam nešto ljudi, znači cilj nam je naravno dobijemo dijamante. I onda smo, da kažemo, završili ovo preživljavanje, ako možemo tako da ga nazovemo. Tako da probat ćemo danas da dobijemo dijamante. I ako ih dobijemo, to ćemo biti uspeh, opa. Ajde uništimo sam flower pot. Ovo je kao svaki seed je... Okej. Carpet, dobili smo saddle, okej. Okej, od saddle-a ništa ne možemo. To će stvari malo da pomogne. Čekaj, ubi, kako se zove, ubi ovcu ovu brown, zato što nedropa je istu stvar. Šta sam ovdje dobio? Akacija wood, okej, ajde vidimo šta ćemo dobiti od akacije. Znači samo ubi ovce. Da vidimo da li će ovdje biti nešto dobro. Spruce wood, okej, ovo je dobro što možemo rukom. Šta si ako uništiš... Banner. Šta je bilo? O, ništa od toga. Šta se desi ako baciš jaje? Ako baciš jaje, ne znam, baci pa vidi. Mislim, nemaš baš šta drugo pametnije da radiš. Ništa normalno je jaje. Ništa normalno. Normalno je jaje. Aj sad stavi lime wool taj i probaj to da iskoristiš. Vidimo šta ćemo tu. Dobili smo lever. Od levera. Andesite wall. Lime woola dobijam quartz slab.
Quartz lab, to moramo sve da čuvamo za pickaxe. Ajde da probamo možda nekada da pronađemo pickaxe, bilo bi jako dobro kad bi mogli pickaxe da pronađemo. Ajde pokušamo da uništimo grey stained, šta? Sand, dobili smo pumpkin, ok, to nam ništa neće pomoći, da vidimo možda gravel. Ok, gdje si nastao? Gravel, shulker box, otišao sam ovdje dole. Ovo će ljudi, ja mislim, najteže Minecraft proživljavanje koje je ikada moguće, onako. Dobijete stvari random kao prvo, znači ništa nema smisla i onda još kad doći nešto da sagradite, ne i to nema smisla, znači ultimativno nema smisla, stvarno ne znam kako ovo da nazovem. Znači, apsolutno ne ima, hajde vidimo ovo cveće još nismo. Ako uništiš sand, dobiješ beetroot seeds. Ako uništiš, beetroot seeds, da. O, sad samo ne znam, beetroot seeds, šta ćemo s tim, nevjerojatno ćemo ih gdje saditi. Ovo cveće ništa, nažalost, ne daje. Hranu također ne trebamo da trošimo, znači nemoj trčati toliko. Samo da, znači ne znamo da li ćemo ikada dobiti hranu iz bilo čega. Moramo samo sad da idemo da tražimo i da vidimo nove blokove. Šta se desi ako uništiš grey glass stain? Mislim da će samo da pukne, ajde vidimo da li imam još nešto mogu da udarim. Mislim da je to. Šta je bilo? Šta lažeš? Šta bi se našao drugo? Šta? Prismarine brick stairs. O, vidim. Aj sad uništaj samo ovo zašto bukvalno nećemo ništa raditi sa staklom. Stairs, okej. Okay. Ako dobijemo pickaxe ljudi, onda smo na konju, zašto onda možemo da uradimo svašta. Okej. Uništimo ovdje, dobili smo... Da, možemo da radimo svašta, okej. Okay. Samo plesu jako puno ovih da ih uništimo. Također, ajde vidimo da li možemo nešto napravimo, možda od recepta. Mislim da ne možemo. Možda ovako. Opa! Light grey concrete powder. Kada staviš 4 ova drveta, da vidimo da li možemo ljudi nešto toga da dobijemo. Dobili smo drvo novo, okej. Okay. Stripped oak, ili ovo opet stripped oak log, izgleda jeste. Izgleda smo ovo već probali, sad ćemo da vidimo šta smo, grey banner, da vidimo šta će grey banner da dropa. Red sandstone wall. Okej. Ja ne znam uopšte kada si. Ja sam tu para tebe uništam, šta se dobije? Kad uništiš lišće, dobiješ prismarine wall. Da, vidio sam to sam ja vidio. Oh god. Ajde dođi da probamo da pronađemo nekako wood ili neki novi blok. Vuk, ajde, hoćemo da ubijemo vuka, nećemo ništa dobiti od njega. Mislim da ništa neće dobiti od njega. Ne, to nije dobra ideja, to definitivno nije dobra ideja, on će nas preubiti. Da, ubit će nas odmah. Pre će on nas ubiti nego mi njega. Ne znam sada, ovo smo već uništavali, tako? Meni se osjeća da ako uništimo stone, možda dobijemo hranu. Stone nismo da dobiti hranu, pa moramo prvo da pronađemo pickaxe, tako da to nam je sad definitivno stvar koju tražimo ili samo plankove. Zapravo ne. Šta plankove onda ubacimo u recepte i dobijemo bukvalno skroz petu stvar, tako da ni to nam čak nije ništa. Ovo je stvarno teško. Dirt sa peskom, ajde vidimo da možemo gore da se popnemo da vidimo to. Ljudi, skoncam tek sada. Mi kad uništimo dirt block bez grasa dobijemo nešto novo. Dobijemo green concrete. Ovo sam prilično gleda isto mora s peskom, da vidimo ovaj cvet bijeli da će nam nešto dati. A ništa nije dao. Koliko teško da se popne. Samo vidim novo, možda cveće, neke ruže. Vidim te tamo si zaglavljen. Samo idi napred, vidiš me, ja sam ovdje gore, uništavam. Idemo sad ljudi oko gore da prvom da uništim ovo sa, kako se zove, sa snijegom. Mislim da će biti drugačiji blok, okej. Definitivno će biti drugačiji blok, samo sada da vidimo će ovo biti dovoljno, okej, taman će biti dovoljno. Najprve ćemo da uništimo normalno snijeg. Ništa od toga. Ajde sad uništimo dirt blok sa snijegom. Oak log i... Ja ne znam gdje si ti. Dead bubble coral block. Ovi ljudi coral blokovi ne znam baš koliko će nam pomoći, ja sam se gore popeo. Sjetim se ljudi, treba nam za ovo zapravo... Si našao. Pada mrak. Šta je bilo? Lantern je u stvari jako dobro, zato što možeš da svijetli. Ček, odakle si dobio lime wool? Od brown sheep. Ništa zapravo, zato što, kako se zove, moramo da imamo plankove, a naravno mi nemamo plankove. I ne znamo kako da ih dobijemo, moramo da nađemo plankove. Plankovi će nam sad definitivno cilj. Bukvalno, preživljavanje će biti gotovo ako nađemo plankove, to je to, nama je to dovoljno. Vidim tamo ima još ovaj... To čujem, zombi, nešto čujem. Ja tamo idem sad, uništam ovaj sugar cane. Ja sam ovdje preko rijeke, ti si otišao tamo skroz. Ja sam bio gore, se popao
I vidite ovo šta je s ovim drvetom na pola presječeno. Ja sam, ne znam sad gdje si otišao. Vrati se tamo gdje si bio malo pre. Ajde vidimo sad ljudi šta će ovdje dropa. Ništa. Našao sam spider. Spider? I ja mogu držim ovo end. Ovu end stvar, to će također dropa. Pa da, ja sam ti rekao, to će da svetli. Aaaa, ja sam izda pričao nekom drugom lanternu. O, vidim tebe, vidim tebe. Stavim tu vodu. Da, ovdje sam u vodi, uništavam. Vidim te. Kelpove. Opa, ovo je veliki help, daje drugi stvari, daje, šta je ovo? Šta je dropalo? Sad čekaj, idem do tebe. Rabbit's foot. Idem do tebe, vidim te. Hrana. Ajde, ajde, dođi, dođi, dobili smo hranu, znači ovi veliki ljudi daju hranu. Rabbit's foot, ja mislim barem da je to za hrana, eto je možda za napitke. A daj, dobro, ajde, nasjećemo ovo. Ajde, ajde, dođi, dođi. I možda ljudi je zapravo dobra ideja da ubijemo zombi, zašto će dropati drugačije stvari. Au, ja sam glup. Izgleda ljudi da ćemo ovdje mi da umremo. U, ribe, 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 ribe. Ribe, ribe, grize, rep. What the fuck? Ajde, prvom da ubijemo ribe. Samo moram, okej, evo, napunio sam. Idemo sad da ubijemo ribu. Please, dropaj hranu, što je dropala ribo? Shulker box, još jedan. Shulker box nam treba... Sačekaj, idem do tebe. Nam treba pinkaks. Ajde, ajde, čekam ti ovdje. Ovaj cvet. Sačekaj, ti stoji tu. Stojim, stojim, ajde, dođi. Ja ovdje samo hoću da uništavam stvar da vidim da li mogu nešto dobijem. Šta je obilo? O, zombi iza tebe. Dva. Iza mene zombi. Vidim, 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 okej. Please, dropaj mač. Evo me, došao sam. O, okej, hrana. Iron? Hrana, hrana, hrana. Uništavaj, uništavaj ovo, uništavaj ovo. Gde si to dobio? Uništavaj ovo cveće. I dobio ovaj black carpet i on uništaje black carpet. Au, ljudi, ovo je dobro. Ovo je dobro, hrana i iron. Ako sad pro... Ljudi, znate šta će biti najveći problem? Ako nađemo dijamante i uništimo dijamante i ne dobijemo. To će biti najgore. To će biti toliko veliki troll. Jako veliki. Pazi, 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 ovo. Ubi ih! Moramo da ubijemo. Moramo da ih ubijemo. Morat ćemo ići ovako polako, ali ajde. Trebamo da ih ubijemo s ovim... Au, pazi se, pazi se, pazi se. Nemoj se onda spamoš, idi ovako polako i jedan po jedan udarac da ih brže ubiješ. Nice! Ubio si ga. Uuu, dobili smo! Šta je to? Dobili smo smoker. Smoker, okej. To moramo isto pigak sam da ništamo, čekaj, ajde dođi. To ti je, to ti je, kako se zove? To je za villagere. Ne nego, to je... Kako se... Kako se... To je furnace. To ti je bukvalno kao furnace. Furnace? Da. Okej, tu možemo možda ispečemo, da, pazi se, pazi se, pazi se. Tu možemo zapravo napravimo, stavi to na pod. Samo, ako staviš na pod, onda smo bukvalno gotovi. Uništaj samo to cveće malo, dobro. Gold! Gold! Au, jabuke! Ovo izgleda neki village chest. Ja sam dobio gold! Vidim, vidim, vidim. Ovo izgleda neki village chest. Ovo je sigurno neki village chest. Samo krenu, uništaš ovo cveće, to će biti brutalno. Ajde vidimo šta sve možemo ovdje dobijemo. Samo dođi ovdje, bama, bama, bama. To je to, okej. Sada već li napredujemo. Enchanted! Enchanted book! Enchanted book, ne se... Šta? Oh my god, ovo je brutalan book. Jednako 10 enchantova. Ne 10, ima jedan 5, aj lupam. Ne znamo šta daje, ovaj, ne znamo šta daje creeper. Ne znam baš da li vredi da idemo da rizikujemo. Također, stick bi nam dosta dobro pomogao. Iron sam pickaxe dobio! Iron pickaxe? Stvarno? Da! Au! Da! Dođe vi, gle ovo! Da vidimo. Ovo je najbolje, ovo je definitivno najbolje za sada. Okej, ti si više pro, pa ja tebi dajem Iron pickaxe. To se tek sad skonto zapravo koliko je to dobro. Zato što možemo da dobijemo onako sve. Baci brzo. Dropaj. Okej, ovo će nam sad ljudi definitivno biti najveća prednost ikada, okej. Čak! Idemo sad po redu, ha? Mi uopšte nismo ne sasadili, što da je lantern? Lantern? Ništa. Ništa, da, mislim da se metiti rojčak da vidimo. Ovo, okej, sad ćemo vidjeti dosta stvari da testiramo, ajmo prvo da ništimo oko sve. Ovo, zamislio dobijem dijamante iz neke. To je bilo toliko laki. Crveni. Crveni cvet daje nether wart. Da. Crveni cvet. Čekaj, ajde, stavi opet te lanterne ovdje, zašto ne vidim ništa. Onako mračno je dosta. O, još jedan iron pickaxe. Wet sponge, još jedan, testira, obojica možda testiramo. Ok, moram sad zajedno da majnujemo. U, što ovdje, šta gravel daje. Ovo će definitivno biti najbolja stvar, ovo ne znam baš koliko će nam pomoći. Shulker box, ok. Ajde da vidimo. 3 sata kasnije. Ovo ljudi, skonto sam sad jednu foru. Ovdje imamo recepte, pogledaj levo imamo recepti, stvarno govore, pogledaj ovo. Klikneš na primjer carpet i piše ti šta, na primjer block of iron ti daje TNT, okej, ovo je zapravo dobro.
Ako ovdje nađemo nešto dobro, definitivno ćemo to iskoristiti. Za sad sam vidim iron, gold shovel zapravo koje nam ne treba. Šta daju lignje? Lignje? Nemam pojma, a šta je ovo? Ajde! Lignjoslav, dođi ovdje. Da vidimo quartz, da li će nam ljudi nešto dropiti, ovaj quartz da je Boris bio našao. Ovdje će sada, ovdje će zombie i skeleton sada će da umru. Zato što je dan. Da. Sada će dan, tako da da, neće više metati. Vidim jedan skeleton koji umire. Da vidimo ovdje ljudi, sada bukvalno sve krećem do ništa, to je već sam krenuo. I sad samo gledam šta možemo sve da dobijemo. Sad ljudi nismo dobili ništa prejako, ali i dalje testiram. Tako da, ajde sad da vidimo, možda ćemo od ovoga nešto dobiti. Ček! Dirt, ne? Ha? Oooo! Šta je bilo? Skeleton je dao... Šta? Dao je... Gride stone. Ko je? Dođi. Ček, sad ću dođi samo ovdje, još testiram yellow wool. Ovdje ljudi zapravo dobijamo dosta dobrog woola, tako da... To je ekstra coal. Ovo mi je dao, ovo mi je dao skeleton. Oooo, grindstone ili kako se li zove, aj postavi to. Da to uništimo, da vidimo šta ćemo dobiti. Šta ćemo da dobijemo? Opa. To zapravo nije bio toliko loš. Rotten flesh i gold. Nije bio toliko loš čest, mislim, zbog golda, ali... Ovdje sad ćemo samo da dropamo sve što ne treba, tako dajme samo da pobacamo. O. Ovo. I isto... Šta? Isto sam pronašao iron. 5 iron. 5 irona, pokupi to. Ne znam da li ćemo koristiti nešto, tj. Ako nađemo stick, ono možda da iskoristimo. I pogodi šta iron daje. Šta? Ništa. Ništa, a daj. Šta coal daje? O, moj god! Šta? Diamond horse armor. Šta? Šta sam bio upravo uništio? Ne znam, ali... Ješ bijeli sugar box? Kako smo to dobili? Ali coal daje carrot. Coal daje carrot. Au, kako smo dobili beli shulker box. Pa, ovo ljudi, najteži deo ovoga. Znaš, ne mogu ništa da zapamti, naravno neću zapamtiti. Šta se daje, a daj. Vidimo stone, ti si stone već probao, jel? Da, ništa. Ništa ne dropa, da vidimo ove andesite, te gluposti. Opa, lime bed. Lime bed za 2 irona, ovo je zapravo dobro. Ajde uništimo, ovo mogu da dropam. Lime bed, okej, ovo nije, ovo zapravo nije loše ako ćemo još preživjeti par noći. Ne znam ljudi, vidjet ćemo koliko ćemo još da preživimo. Lime bed nam u stvari onako treba. Lime bed? Da, pa da možemo da spavamo, naravno da nam treba. Dobio sam raw chicken, zanimljivo. Sada mi imamo šansu da uništimo dead fire caller ili kako se uopšte zove. Ko je? Ovo dead fire, šta je ovo? O, nije toliko loše. Daje 12 bone meal, ne, bone i bamboo. Mislim da će ovo biti prva svinja koju ćemo da ubijemo u preživljavanju. Ajde vidimo. Ako uništiš žuto cveće, daje ti stripped dark oak wood. Vidi, ako možda nađeš ove kako se zove... Bele shulker boxe, to će biti najbolje zato što to će nam, to zapravo možda nam da dijamante, a dijamanti su naravno cilj. Tako da, probaj da nađeš to ako možeš. Ja ću probati ovdje još, ne sjećam stvarno čega smo to dobili. Probat ću da pronađem. Stupid! Creeper head, ok, ovo je prilično lucky zapravo. Što ćemo od ovog dobiti? Dead bubble block. Toga izgleda ništa, ajde uništimo još ovoga malo. Ne znam ljudi kako ovo, vjerojatno da, vjerojatno uvijek dropa creeper glavu, zar ne? Da, uvijek dropa. Ajde imamo yellow carpet. Bow, enchanted bow. What? Kako sam dobio ovo yellow carpet? Zanimljivo, okej, ne sjećam se kako sam dobio yellow carpet, možda od ovoga? Ovo sam ništavao. Oh, okej. Šta sam dobio? Ja sam dobio light grey banner. Banner, uništi banner, banner možda uništiš. Ljudi, ovo creeper pored mene, aaaaaa. What the fuck, cringe. Ne, Boris stavio creeper glavom na sebe. To je bilo previše cringe. Reš, reš. Šta? Šta se desi ako uništimo redstone? Ništa, okej. Aha, da, to skroz bije zaborena redstone, vidiš. Ajde vidimo da li mogu da nešto da iz smokera dobijemo. Tipo, ako ispečemo drvo i da li možemo još nešto da ispečemo. Možda log ili nešto ovako. Ili možda ovako. Ne znam li da li ovo radi samo za hranu ili za šta ovo radi. Ajde vidimo.
Ok, da izgleda će raditi, opet ćemo dobiti samo hranu, normalno izgleda. Jednako ćemo dobiti nešto random. O, random dobijemo stvari, čekaj, pečemo, ok. Ovo nisam očekivao, ajde vidimo. Cut redstone, ajde vidimo šta će ovo, ili cut šta je već pisalo, možda kada se peče dobijemo nešto drugo. Ne, opet je trapdoor. Cut red sand, je li to, da. Cut red sand, dobijemo još jedan red sand. Ajde, sad ću rizikovati, vidimo kada uništimo ovo, rail, čega je rail? E, dođe ovdje. I ovdje dobijemo drop od, od ovo kako se zove, gardina, šta? I drzim, gospođu Pufnu, i Sunđer Baba. Lala. Boris je ubio gospođu Pufnu i Sunđer Baba, lalalala. Dobio sam od, mislim da je Peeled Oak Wood. Ajde imamo ovdje zapravo, ovo akacije, šta je ovo? Dijemo da li možemo dobiti nešto ovoga. Si dobi pufferfish? Mislim da ništa ne daje. Ok, ljudi, s koncom ovo ipak, ovo daje fishovanje stvari. O, znači ovo je dosta OP, ne znam, to je pot. U stvari? Mi možda možemo da afokujemo. Lol. Mogli bi, ali ne, nećemo baš da potrošimo, nije ovo prava preživljavanja, trošimo toliko vremena. Izgleda da ovo crveno cvijeće daje dosta dobre stvari, tj. Daje pot koji daje fish. I fišovanja možemo da dobijemo. Ajde, umri svinjo, umri svinjo, svinjo, umri. Nemo ni max, ne možemo ni napadnemo skeleton, ne želim, au, ali zato meni želi da napadne. Tako da bežimo njega. A, svinjin daje samo papir. A da, svinjin ne daje niš specijalno. Šta sam uradio? What? Šta je ovo? Čekaj da pogledamo možda recepti. Sad ljudi razmišljam kako možemo dobijemo još dobrih stvari, gledam sada recepte. Možda možemo neko da sagrijemo neki dijamant ili nešto. Kako sam to uradio? Kako sam ovo uradio? Ne znam kako se radi, vjerojatno je bio gras pa si nešto zbagao, ne znam, stvarno ne znam. Ljudi, creeper. Vidimo šta će creeper da dropa, prvo creepera koju ubijemo. Ne znam da li on tebe napada, vidimo, meni neće uopće napada. Creeper šta je dropao? Stairs. To je bilo zanimljivo, ljudi, naravno cilj nam je, mislim, cilj nam ili dijamanti, to je kao diamond block da nađemo. Ili da, kako se zove, izgledam, ovo nam neće trebati, ovo dajmo horse armor, ali žao mi da ga bacim. Ili ljudi će nam, kako se zove, nether chest. Također je lighter je bila ekstra. Okay. Fence, da imamo što ćemo od fence-a. Ja trebam da uništim ove blokove, da bacim tvarkom, baš ne Black shulker box. Ja ovdje moram da ubijemo ovo. Također ljudi, smoker je jako dobar, zašto možemo da pravimo više stvari od smokera. Ovdje ljudi možda umrem. Dva skeletona me gađaju. Da prvom dobijemo skeletone. Okej. Jedan skeleton mrtav, Boris, dođe mi pomogneš. Dođi Boris da mi pomogneš, umreću. Umreću. Ne, umreću Borise. Ne, ne, ne. Okej, znaš. Ovo nije pravo priživljavanje, teo za sam tp. Au. Oh my god. Rip. Nema šanse da pronađemo sada. Da, nema, uopšte nema šanse. Posle nadam nam ljudi da ovo malo pile dropa dijamante. Vidimo šta će da dropaš malo pile. Šta će dropati ti? Ništa. Ništa, naravno. Naravno, ništa. A dalje, to je bilo to, izgleda rip. Eto, tu smo umrli i tu ćemo izgleda završiti epizod. Ljudi, ako želite vidjeti još ovoga, obavezno ljudi lupite taj like. Ljudi, promo 5000 lajkove, radit ćemo ljudi još jednu epizodu ovoga, da vidimo baš ako vam se jako sviđa, radit ćemo opet. Ali dalje, to je bilo to za ovaj klip, stvarno se ljudi nadam da ste uživali, ako jeste obavezno lupite taj like i subscribe, tako ljudi uključite to zvonce. Mlađi brat kanal imate ljudi u opisu, također zaprati Instagramu sin27, donjecrtyp.to, ako želite da postane član, možda uradite sad to za 1 euro. Kod sin u item shopu pokirate Fortnite i ljudi, to je bilo to, ljudi, mi se u sljedećem klipu. I pooo.